jedan brz tutorial na mom kanalu. U današnjem tutorialu ću vam pokazati Gokano sajt na kojem možete osvojiti vredne nagrade. Znači, sad ću vam pokazati kako se radi na sajtu. Prvo što kada uđete na linku dole iz deskripciji videa, imat ćete ovako da popunite podatke, obavezno popunite sve podatke, ali gledajte sad ovdje, zip kod, gdje vam je zip kod? Znači tu treba da piše vaša, znači poštanski broj, znači broj vaše pošte, tu treba da piše broj vaše pošte, znači. Tako da eto, to zapamtite. Kada uđete, imat ćete ovako, sad ću se ja logovati kod mene na profil, imat ćete ovako nešto. Znači vi ovdje skupljate, treba vam ovi GN poene skupljati. Ja imam za sada 3 poena. Znači poene skupljate tako što dodajete vaše prijatelje u ovaj kako se zove, na Gokano sajt, i zato što radite ove neke stvari. Znači tu će vam pitati nešto i vi kad odgovorite dobit ćete jedan GN. Ok, to smo rešili. Znači kako da dodate prijatelje, idete ovdje na invite friends i eto, imate tu vaš referral link i eto, to je to. Što se tiče zarade poena, znači skupljate ove GN poene. Sada šta možete da odignete, idemo ovdje na prize. Znači evo vidite, možete ove neke majice, znači možete elektroniku ili neke kao neke stvari za sebe. Sad ću vam ja pokazati, vidite stvarno šta sajt nudi, tako da eto, super je ovo, pogledajte kako ekstra izgleda, ima ekstra stvari, znači samo se treba potruditi malo i možete da osvojite vredne nagrade. Pogledajte ovo šta ima sve da se tu preuzme, znači ono, bukvalno je ekstra. Tako da eto, registrujte se na ovaj sajt, dodajte vaše prijatelje, radite one poslove što sam rekao i možete da osvojite neke vredne nagrade. Tako da eto, ali ovo je bukvalno besplatna registracija, vi ne morate ništa da uložite, a možete da osvojite, znači, vrh nagrade. Tako da eto, to bi bilo to od ovog tutoriala, nadam se da vam se svideo. Ako jeste, ostavite like, share, subscribe. Mi se vidimo u nekom narednom klipu, do tada pozdrav, ćao.